Pozdrav, drugari. Ja sam Boško Joković, kao što već znate, a vi se nalazite na kanalu Vreme istine. Pre nego što budem krenuo sa današnjom temom, vidjeli ste da sam dobio koleginicu koja će također obrađivati razno razne teme za kanal Vreme istine. Tako da ja ću početi sa ovom temom i obraditi jedan deo, a ona će odraditi drugi deo i nastaviti ovu priču. Ova tema nije nimalo prijatna, ali je jako važna i jako bitna zbog odrastanja naše dece, jer ova opasnost, nažalost, vreba sa svih strana i jako je dostupna, hteli to ljudi da priznaju ili ne, jako je dostupna čak i u osnovnim školama. Radi se o narkotičkim sredstvima. Svi smo mi kao deca odrastali, sad ajde, neko je odrastao u gradu, neko je odrastao u nekim manjim gradićima, neko je odrastao u selima, ali deca koja su odrastala u gradu su se često susretala sa razno raznim iskušenjima. To je u početku bila cigareta, hajde da se zapali cigareta, pa hajde da se sakrijemo sada, ne znam, ovamo ili onamo da zapalimo cigaretu i tako dalje. Nakon toga dolaze proslave rođendana, pa onda roditelji ne budu kući, ostave detetu na poverenje stan, dete dovede društvo, tu bude alkohola, pa onda dolaze prva pijanstva. Dok u nekom sad periodu, zavisi kako kod koga, uglavnom se pojavljuje neki tip koji donosi te neke, nazovimo ih smešne cigarete, mislim na marihuanu, za koju mnogi ljudi pričaju da je laka droga. Ja, razgovarajući sa ljudima koji se bave tom problematikom, i mogu da kažem da podržavam tu njihovu teoriju, da ne postoje lake i teške droge, sve što menja stanje svesti može da se svrsta pod narkotik. Sad, u određenom sad dobu, sve zavisi od deteta do deteta, kreću sa tom nesrećnom marihuanom i u većini slučajeva završavaju na mnogo, mnogo jačim narkoticima. E sad, postoje razno razne ustanove koje se bave lečenjem tih bolesti zavisnosti, govorim konkretno o narkoticima, s tim što, eto, može se pronaći čak i na Googlu, ja sam pronašao da je jedna doktorka u Boru uhapšena zbog preprodaje metadona. Metadon bi trebao da služi, koliko sam mogao da pronađem na internetu i uopšte što može da se nađe na Googlu, da služi za odvikavanje od heroinske zavisnosti. Ja, recimo, znam ljude koji su, pa šta znam, 20-30 godina na metadonu. Mene baš zanima, pošto sam slušao i lekare kako pričaju na televiziji, da njihovi pacijenti fenomenalno funkcionišu na toj terapiji. Moje neko mišljenje, i to je pitanje, da YouTube ovo ne shvati kao zdravstvenu dezinformaciju, ovo je pitanje, zar ne bi trebala ta terapija da služi neki određeni period, da se prebrode ti neki teški momenti u toj abstinencijalnoj krizi, a ne da čovek celog života provede na toj određenoj substitucionoj terapiji. Također, isto koliko sam mogao da pronađem, 1964. godine bračni par, ne mogu sad tačno da setim imena i prezimena, su prvi krenuli da eksperimentišu sa metadonom zato što su bili heroinski zavisnici.
Metadon je inače korišćen takođe i u Prvom i u Drugom svetskom ratu, samo što se tada nije zvao metadon, već se zvao Adolfin. Pošto uopšte je poznato da su nemački vojnici 24, ajde sad ne 24 sata, ali većinu dana, pogotovo kada su imali ratna dejstva, bili na razno raznim amfitaminima ili tim nekim sredstvima koja su trebala da ih drže budnim. Oni su uveče morali da spavaju, tako da su uveče koristili taj Adolfin, a kasnije se menja ime u metadon. I koliko sam mogao da pronađem takođe, video sam da je u dosta zemalja metadon zabranjen, zato što verovatno se nije pokazao kako treba, zato što je velika, velika brojka ljudi koja je izgubila život zbog tog nesrećnog metadona. Takođe, to možete pogledati youtuber, čovek koji snima za YouTube, inače je naš strongman, naš svetski strongman, je objasnio kako je fabrika, današnja fabrika, Alkaloid, Skopje, porodica Ognjanović, čini mi se, kako su krenuli, pa su danas velika fabrika lekova, da su u siru izvozili opijum, što znači da su bili narkodileri tamo nekih godina. A danas postoji legalna fabrika koja se nalazi u Skoplju, koliko sam ja upućen, možda grešim, ako grešim neka me neko ispravi u komentaru, i danas legalno proizvode te vrste lekova koje se koriste za lečenje bolesti zavisnosti. Ali opet, eto, mene interesuje, zar ne bi trebali ti lekovi da se koriste za neki određeni period, koliko traje sad taj problematični period, 10, 15 dana, 20 dana, pa da se postepeno ukine, pošto pretpostavljam da nijedan lek ne može da se ukine odjednom, već postepeno. Ali eto, kažem, gledajući neke emisije gde su se i javljali ljudi koji su na tim terapijama, pričaju kako su 10 godina na terapiji, 15 godina, 20 godina, lekari pričaju kako njihovi pacijenti fenomenalno funkcionišu na tim terapijama, pa eto, da prođete kroz grad, vrlo lako možete da prepoznate ljude koji su na nekoj vrsti tih terapija, nemaju zdravu crvenu boju lica, već su onako providni, natečeni, i sad ajde da ja ne nabrajam kako oni sve izgledaju. Jednostavno, mislim da bi trebalo mnogo više da se povede računa i mnogo više da se radi na prevenciji, pogotovo da se deci govori, priča, da znaju šta je to pre nego što sami uđu u celu tu priču, jer onda uglavnom bude kasno za priču roditelja da objašnjavaju šta je štetno, a šta nije štetno. Jer ako dete samo nešto proba, a uglavnom to bude i znatiželje, pošto svi smo bili deca, svi smo bili znatiželjni, svi smo želeli da probamo sve što je moglo da se proba, svi smo želeli da skačemo sa razno raznih visina. Ja kad se setim samo gde sam se sve peo kada sam bio dete, mene je sada strah toga, na kako sam sve drvo smeo da se popnem i koliko visoko sam smeo da odem, sad ne smem da pogledam na tu visinu, ali eto, kao dete padale su mi svakakve ideje na pamet, takođe i današnjoj deci još gore ideje padaju na pamet, verovatno zbog toga dolazi i do vršnjačkog nasilja, tako da bi trebale da se drže te tribine, da se radi na prevenciji, da jednostavno deca budu upućena šta je dobro, a šta nije dobro, jer sve više i više je ljudi koji se bave tim narkotrafikingom,
verovali ili ne, i po osnovnim školama. Čak da li u Mladenovcu ili Lazarevcu, ja mislim da je Mladenovac u pitanju, nalazili su ljudi, kako to žargonski kažu, štekove sa paketićima, da li marihuane ili heroina, ne mogu sada tačno da se setim, ali i to takođe možete pronaći na internetu, isto kao što sam rekao za ovu sestru u Boru. Medicinski radnik koji je krao, mogu slobodno tako da kažem, krao metadon iz ambulante i prodavao ga na crno tržište. Takođe, policija kaže, to je isto zvanični podatak sa interneta, tako da opet da me YouTube ne bi kaznio, da kaže, da, kako su mi rekli, da ja širim dezinformacije, to je zvanični podatak, policija kaže da čak trećina ljudi koji ima tu substituciju ne koristi je, već je prodaje ili menja za određenu vrstu narkotika koju koristi. Eto, ja bih na kraju ovog klipa posavetovao ljude, ako imaju problem sa bilo kojom vrstom bolesti zavisnosti, moj savet je da se jave Zemlji živih, da se jave Preobraženju koje vodi Božidar Dragutinović. To su hrišćansko-pravoslavne organizacije, da ne kažem ajde komune, koje se bave lečenjem bolesti zavisnosti bez lekova, već radna terapija, duhovna terapija, jer je čovek sklop tela i duha, ne može telo bez duha nikako, ne može samo lekovi da pokriju taj problem, već mora čovek i duhovno da se ispuni da bi pobedio tu bolest. Tako da, eto, još jednom ću ponoviti, moj savet je svako ko ima bilo kakav problem vezan za bolesti zavisnosti, da se javi Zemlja živih ili Centar Preobraženje Božidar Dragutinović, možete ga pronaći na Facebooku, možete jednostavno ukucati na Google Centar Preobraženje, tamo ćete pronaći njegov kontakt telefon, tako da, eto, ja bih vam savjetovao, pre bih vam to savjetovao, nego da posećujete ove zdravstvene centre gde se dele te substitucione terapije. Po meni, moje mišljenje, menjanje jedne zavisnosti za drugu. Ako ste bili, ne znam, na heroinu, dobit ćete taj metadon, nećete biti više na heroinu, bit ćete na metadonu. Apsolutno možete sami da pročitate, da izguglate i da shvatite da apsolutno nema nikakve razlike. Eto, to bi bilo to što sam ja želeo da vam kažem vezano za ovaj klip. Vodite računa o vašoj deci, jer je postalo katastrofalno vreme. Narkotici vrebaju na svakom ćošku, samo da se setimo koliko se dece upokojilo, što na egzitu, što na razno raznim rođendanima, strašno. Ništa, ja vas stvarno ne bih više davio, što se tiče ovog dela, ja sam ispričao svoj deo. Drugi deo, da kažem, onako malo stručnije, pošto je moja koleginica i fakultetski obrazovana osoba za razliku od mene. Ona će vam onako malo stručnije objasniti taj drugi deo. Vidjet ćemo za koji dan će izaći drugi deo. A ako kojim slučajem ima dobrih ljudi i ako žele da pomognu rad kanala, ja ću ostaviti dinarski i devizni račun, ovde negde će biti. Tako da, ako ima dobrih ljudi, ako žele da pomognu da naš kanal opstane, da nabavimo bolju opremu,
da možemo sebi da obezbedimo i pristojan studio, da snimamo mnogo bolje emisije, naravno edukativnog karaktera. Ja sam vam unapred zahvalan. Hvala vam svakako što nas pratite, što nas podržavate, lajkujete, komentarišete. Svestan sam da će biti i negativnih komentara, da će ljudi pisati svašta, ali dobro, to je u ljudskoj prirodi, ja vam ne zameram. Ništa ljudi, pozdravljam vas, vidimo se u nekom narednom klipu. Ćao drugari!